ovde se skreće, imate dve mogućnosti. Ili od semafora da skrenete levo pa da idete okolo na preko gazele. Ili ako ste već krenuli ovde, a ne znate kao ovaj fićer, vi ćete morati da skrenete ovde pa onda desno. Evo, to je to. Znači, od tuda, ovde je to pravo.